Akcija Baby Parking Mesto, koju već tradicionalno sprovodi javno komunalno preduzeće Parking Servis, iz godine u godinu sve je uspešnija. Naglašava zamenik gradonačelnika Goran Vesić, ove godine napominje, zahvaljujući ovoj akciji sakupljeno je preko 4 miliona dinara za čak 4 beogradska porodilišta. Oni su sami birali šta žele da im kupimo i mi smo im kupili ono što su izabrali i na taj način smo dali dodatni doprinos kako bi naša zdravstvena ustanova bila još bolje opremljene. Kao što sami znate, poslednje godine je veoma mnogo uloženo i u samo opremljenje zdravstvenih ustanova, ali ne znači da uvek će trebati nešto novo i uvek će im trebati nešto dodatno i ovo zaista dosta pomaže direktorima, jer kada nešto ne predvide javnim nabavkama ili nije bilo para za to, da mogu na ovaj način da dobiju nešto dodatno što ne bi inače dobili kroz redovne nabavke. Trudnice i porodilje su vrlo osetljiva kategorija, pa je od velikog značaja pružiti im podršku, ali i komfor kada na svet donose nov život. Istakao je direktor ginekološko-akušerske klinike Višegradska Aleksandar Stefanović. Posebno me čine srećni momenti ističe kada mame sa svojim bebama odlaze zadovoljne kući, u potpunosti spremne da odgovore novoj ulozi i izazovima koje ona nosi. Zaista je sada mnogo lakše raditi sa tom novom opremom. Međutim, kažem, uvek nešto se pokvari, nedostaje, uvek nešto izađe novo, uvek nešto bude što treba da dopunite u opremi, tako da tu smo zahvalni svim društvenim organizacijama, kompanijama, Parking Servisu prvenstveno. Nadamo se da će ta akcija se nastaviti i narednih godina, zapravo ubeđen sam. Ovog puta su donirani kreveti za naše trudnice i pacijente i to će sigurno poboljšati i naše zdravstvene usluge. Direktor Parking Servisa Andrija Čupković kaže da ovo javno komunalno preduzeće ovakvim društveno odgovornim akcijama direktno utiče na poboljšanje uslova za rad svih institucija u kojima borave najmlađi. On je podsjetio da svaka porodilja od Parking Servisa dobija 30 sati besplatnog parkiranja. Ono što su porodilišta tražila, to smo im nabavili kroz donaciju, znači postoje ono parking mesto koje se nalazi ispred bolnica, sa prihod od tog parking mesta ide toj baš bolnici koja se nalazi u zoni. Mi smo veoma ponosni na ovu akciju, drago nam je što možemo jednom godišnje da se družimo sa klinikama i da pomognemo koliko god možemo novorođenim bebama i roditeljima. U januaru ćemo raspisati nabavku za još dve podzemne garaže, najavio Čupković i dodao da će se one nalaziti kod Pinkija u Zemunu i na Vračaru u Skerlićevoj ulici. Prva će imati 160, a druga čak 350 parking mesta, zaključuje direktor Parking Servisa.